Jovana Ljiljak je nađena u božićnoj noći na drugom spratu zgrade gde živi nakon vraćanja kući sa teškim telesnim povredama. Komšija koji je stanovao na drugom spratu, navodno njegova žena rekla da je čula tup udarac i rekla da se probudi. I on je izašao i zatekao je na tom delu ispred stana 14. Glava je bila do tog stana broja 14. Ležala je sa prokrvljenom uhom. I on je prišao i pomogao je da dođe do stana. Odveo je u stan i ona mu se zahvalila što je pomogao da ode do stana i poljubila ga, tako on kaže. Kasnije, kada je on mene zvao i rekao mi da je on njoj pomogao da dođe do stana, razgovarao sam sa njim i pitao o čemu se radi, šta je bilo i on mi je to ispričao. Navodno kaže da je posle primetio da je jedno 20 minuta ona plakala u stanu. Kada je otac pitao komšiju zbog čega nije zvao hitnu pomoć ili policiju, komšija je procenio da neće da se meša u privatni život i intimne stvari. Pa ona je zvala to jutro, majku nije dobila, pa je dobila mene i onda sam ja, ona mi je javila da ima krvarenje iz uha i da je vodimo u bolnicu. I žena je odvezala do bolnice i tamo su, posle smo od doktora ustanovili da ima frakturu lobanje, znači fraktura lobanje, krvarenje iz uha, prelom ruke na dva mesta i povreda noge. Znači teške telesne povrede i sad je na ozbiljnoj terapiji da ne dođe do edema glave i sad već oni znaju šta radi. Ovom prilikom pitamo dežurnog lekara zašto slučaj nije prijavio policijskoj upravi pošto su u pitanju teške telesne povrede. Zvaničan stav po ovom pitanju nije dao ni Srpski pokret obnove, čije je Jovana član, a u telefonskom razgovoru sa predsjednikom gradskog odbora Ljubomirom Stanisavljevom saznajemo da po ovom pitanju ne žele da se oglašavaju dok im ne bude dostupno zvanično saopštenje policijske uprave. Pa ne mogu da verujem da je takve povrede dobila sama od pada. Ja sumnjam da je nju neko gurno ili povredio, znači da je gurno ni stepenice ili nešto u tom smislu, ali ne mogu da dokažem, pošto ne znam, a ona se ne sjeća. Mada je ona u zadnje vreme, ona radi kao direktor javno-stambene agencije tu i već duže vreme je izložena pritiscima, jer ona je pokrenula baš jedan ozbiljan rad, čestito je počela da radi oko naplate tih zakupa i tu je naišla na otpor baš tih interesnih grupa iz vrha politike ovog grada, zato što se tu duguje nekih 140-150 miliona dinara, to mnogima smeta, zatim u pitanju je, planira se izgradnja stanova, 100 stanova i verovatno oni, te interesne grupe, hoće da postave nekog svog čoveka koji će da kontroliše tih 100 stanova i ja ne znam, možda i tu ima nešto, ali ne mogu da tvrdim zaista. Otac je istakao da pošto Jovana više nije poželjna u gradskoj stambenoj agenciji, da bi on najviše voleo da ona napusti to radno mesto i da prepusti drugima da se bore i vode to preduzeće. Evo, ja sam danas bio u SUP-u i dao sam izjavu da ima teške telesne povrede i neka oni vide o čemu se radi. Znači, dao sam izjavu. Da li su lekari rekli da li je ona možda u životnoj opasnosti? Pa za sada je sve to stabilno, sve za sad u granicama normalnog. Dao sam znači izjavu, da li će ići na tužilost da se vidi okolnosti, zaista ne mogu da tvrdim ni jedno ni drugo. Da li ste vi zabrinuti za život vaše ćerke i vaše porodice? Pa, to mi je najvažnija, mislim, najvažnija stvar. Otac je upravo i otišao u policijsku upravu gde je dao izjavu u želji da se rasvetli čitava situacija i događaj, jer bi upravo policija trebala da brine o građanima. U zvaničnom saopštenju policijske uprave se navodi da je 9. januara 2014. godine dežurnoj službi policijske uprave u Zrenjaninu obratio otac Jovane Ljiljak i prijavio da je njegova ćerka 7. januara 2014. godine u noćnim časovima zadobila teške telesne povrede na neutvrđen način. Policijski službenici su prosledili izveštaj vezano za ovaj događaj nadležnom tužilaštvu. Da podsjetimo, Jovana Ljiljak je prozvala bivše direktore gradske stambene agencije i dužnike i tom prilikom je javno iznela ko su najveći dužnici ovog preduzeća godinama unazad. Ona je tad istakla da je izložena pritiscima, ali bez obzira na okolnosti, da će se truditi da naplati milionska potraživanja velikih preduzeća godinama unazad.
Ostaje otvoreno pitanje šta se zapravo izdešavalo te večeri i ko je siguran u našem gradu.